Zato što sam bila majmun i pustila sam muziku i ne bi imala apsolutno ništa protiv toga da pustim muziku do kraja videa, ali bilo jako cringe i ne želim da znate šta sam slušala. Uglavnom, da završimo ovu moju šarenu salatu, dodala sam jaja unutra i bitno je samo da ostavite da se ohladi prije nego što počnete jest. Meni je iskreno ovo bilo jako fino. Ovo jako dobro ide uz ljeto i ovo je kao neka ljetna verzija francuske salate. Ne znam, 10 od 10.